stvari za lokalni ekonomski razvoj koji je najbliži saradnik partnerima u Bugarskoj u okviru ovih prekograničnih projekata. Da pozdravim naše goste iz Montane, da poželim dobrodošlicu i ugodan boravak u našem gradu. O saradnji Pirota i Montane se vrlo dugo zna i to van granice našeg grada. Mi smo već dugo sinonim za jedan dobar tim, za kreativne ideje i naravno za uspešno realizovane projekte. O nama govore naši rezultati i mi smo u krugu donatora primjer dobre prakse drugima kako treba realizovati projekte. Posebno mi je drago što će to i ljudi koji rade svoj posao svakodnevno biti prisutni u ovoj prezentaciji i dati svoj komentar ukoliko ga naravno imaju, a ja ću ukratko pokušati da prikažem najbitnije segmente saradnje između naša dva grada u proteklih 10 godina. Kronologija saradnje na projektu prekograničnog grada. Kao što sam na početku naglasila, kad su pitanje projekte prekogranične saradnje, mi smo s ovom saradnjem krenuli jako davno. Još 2004. godine u okviru CARDS, odnosno CARD programa koji su danas preteče današnjih IPA fondova, realizovali smo dva projekta. Prvi od njih projekat gde je vodeći partner bio opština Montana, to je projekat uspostavljanje tehnološkog parka i drugi projekat je projekat osnivanje kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Ovo je inače prvi projekat koji je realizovan u okviru programa prekogranične saradnje i danas je ova kancelarija o čemu ću vam kasnije naravno pričati, ovo je znači tehnološki park Montana, projekat Tihomire slobodno dodaj nešto ako budeš želeo.